Svake godine se povećavaju parcele, bit će konkurentnosti velike. Turska je svetski proizvođač lešnika broj 1 sa preko 70% na svetskom nivou, tako da oni diktiraju i cenu i sve uslove, kazuje proizvođač lešnika iz sela Lokve Dorel Čebzan. Normalno oni prvu klasu najbolji prodaju u Americi, u Evropi, mi dobijamo to što dobijamo. Nadam se da će naši prerađivači shvatiti to da je kvalitet srpskog lešnika, to jest koji se gaji ovde, puno bolji i da će polako da krenemo neku ozbiljniju saradnju. Što se tiče prodaje, prodajem u Beogradu nakupcima po 300-400 kg nedeljno, tako da od decembra do februara otprilike uspevam da prodajem svu količinu. Pokušao sam sa nekim firmama da napravim neki ugovor, recimo neke srednje firme, međutim oni ili imaju već nekoga, ili traže da se isporuči svaki mjesec po 300-400 kg. Meni je to malo problematično zato što imam jako puno obaveza u voćnjaku i treba mi otprilike nedelju dana da obradim 300-400 kg, tako da nisam za sad uradio ugovore sa njima. Budućnost je u malo većim parcelama, dodaje Čebzan. Minimalna parcela koja bi po meni trebala da se gaji jeste stvarno oko 5 hektara, uz naravno svu kompletnu mehanizaciju. Jednostavno ćemo doći u situaciju da ćemo morati da se udružimo i da tako plasiramo naš proizvod. Recimo, evo tu u Rumuniji lešnik je uvek 2 evra skuplji nego kod nas. Pa zašto onda ne prodaje tamo? Zato što nemamo količine. Oni traže najmanje recimo jedan šleper mesečno. Ja to ne mogu da ispunim. Vremenom će se verovatno i ostali urazumiti i počet ćemo neku saradnju, naravno da malo više zaradimo. E sad, tu je opet malo komplikovano zato što moramo svi da imamo isti kvalitet. Znači, ne može neko da prska, da prihranjuje, da ne znam, uradi sve, neko da ne uradi ništa pa da spojimo to i prodajemo zajedno. Morat ćemo to malo da se kontroliše i nadam se u budućnosti da ćemo uspjeti tako nešto da uradimo. Lešnik podnosi dosta dobro niske temperature, ali ne i suv vazduh. Izuzetno važno je navodnjavanje. Pa što se tiče niskih temperatura, setim se pre jedno 5-6 godina, mislim kada je bilo minus 25-27, moj voćnjak tada nije bio u rodu, ali znam od pouzdanih ljudi da je bio umanjen rod za 30%. Znači nije drvo puklo, nije uništen voćnjak, nego je jednostavno te jedne godine manje rodio. Što se tiče suvog vazduha i to, jako je bitno da postoji sistem navodnjavanja. Znači, lešnik u punom rodu zahteva od 800 do 1200 litara po kvadratu. Naša klima ovde maksimalno pada, imamo padavine od oko 600. Znači, mi još 600 litara mora da dajemo biljci, naročito maj, jun, jul, otprilike ti mjeseci su jako kritični. U tim periodima kada je stvarno vazduh suv, kroz to navodnjavanje malo imamo isparavanje i tako da postane, da kažem, idealan. Još ako malo povetarac duva, to je super zato što se formiraju tada rese koje će doneti rod sljedeće godine. Bez navodnjavanja ne bi stvarno nikome preporučio da se bavi lešnikom.